Zdravo, drage moje, dobrodošle u moj novi video. Ja sam se ponovo vratila, odlučila sam ponovo da redovno počnem snimati na mom YouTube kanalu. Danas ću vam pričam jednu malo zanimljiviju priču. Ja prva volim te videe da gledam na YouTube-u. Zanimljivo mi je, na primjer, neke ljubavne priče, kako se ljudi upoznavaju, kako su se vjenčali, sve to. Tako da sam odlučila da vam ispričam kako smo se ja i moj muž upoznali, kako sam se prvi put zaljubila, kako je to sve teklo svojim tokom i na kraju kako sam se udala za tog čovjeka. Bila je 2019. godina, ja sam sa prijateljicom odlučila da mi otputujemo u Alanju. Tad je, koji je to datum bio, kraj juna je bio. I mi smo se odlučili da putujemo u Alanju. Meni je Alanja uvijek bila tako zanimljiva, tako lijepa. Komplet Turska mi je bila prelijepa država. Ali eto, odlučili smo se te godine za Alanju. I rezervisali smo i karte i mi smo krenule. Došli smo u hotel, tu smo se raspakovale. Znate kako to sve ide kad negdje putujete. Ja sam njega u hotelu primijetila 2-3 puta, kao ono da me gleda i to je to. Ja sam jedan sutradan, mi smo tu već stigle, sutradan ja sam sjedla na bazenu i ja sam odlučila da se spustim niz tobogan. Govorim ja prijateljici, hajde ošiti, kažna joj neću, mene leđa zabola više od tog tobogana. I ona, ja sam sama otišla gore, ja se okrenem ovako, vidim on iza mene. I mi smo se tu zajedno spustili, kad smo se spustili u bazen, mi smo se tu upoznali i svako svojim putem. Najveće sjedimo mi na recepciji kao onaj neki lobby, sjedimo ja i prijateljica, tako češkamo telefon, gledamo, ne znam šta na Instagram, pričale smo kako nam je tu lijepo, kako se zabavljamo i sve. Ja dolazi njoj poruka na Instagramu. Znači, ona se ko luda označavala u tom hotelu. Svaki dan po 5 slika je stavljala, ali ja nisam. I zato je on nju, to smo mi kasnije skontale, da je on nju preko Instagrama, preko tih oznaka, našao i došao do nje, do nas dvije. I postavio joj pitanje, zdravo, da li bi željele da sjednete sa mnom, da popijemo nešto. I kaže na meni, vidi ko mi piše. Kaže, jel to onaj momak? Rekao, koji momak? Ja pogledam, rekao, je stvarno jest. Kaže, na, šta ćemo, ćemo ga zvati? Ja sam rekla, hajde zovni ga, nek sjedne. I on je došao. Mi smo se još jednom upoznali ponovo. I mi smo tu pričali. Pogledamo mi na sad pola dva. Ili dva bilo već. Kaže, moja prijateljica, hajde, bona, više ne mogu. Znači, jedva gledam, hajmo leć. Hajde, rekao ja, ono, hajde, čao, čao, mi ništa, ono, mrtvi hladni, svi. Kaže, ona meni, onaj, mi je došla u sobu, ma ti se sviđaš ovom momku. Ma daj, rekao, Bona, šta me ba smaraš, ja došla da se odmorim, ti meni s tim, popusti me, rekao. Kaže, na, eto, Boga mi, ja ti kažem, ima tu nešto. Hajde, rekao, dobro, ja na jedno uho ušlo, na drugo izašlo. I malo pomalo mi smo tu svaki dan počeli da se družimo na moru. I on je meni počeo da govori kako sam njemu sviđam, kako ovo, kako ono, kako će on doći u Bosnu, kako će upoznat moje, kako će upoznat njegove. Ma he, čitavu životnu priču mi ispričao. Ja sam, aha, dobro, dobro, može, okej. Okay. Kažem, ja ću doći u Bosnu. I ovako. Rekao, dobro. Kažem, ali ja ću stvarno doći. Pa rekao, dobro, stvarno dođi, bujru, Bosna te uvijek čeka. Kaže ona, ali ti meni ne vjeruješ da će ja doći. Pa okej, vjerujem ti, dođi, ja te čekam, nije problem. Kaže on meni, ma ti meni ne vjeruješ. A rekao, čovjeka, došao, ne došao, ba pausti me. Ako hoćeš dođi, ako niješ, ne moraš, pa ja. I ništa, mi smo tu zatvorili tu temu i kao sutradan na večer, jel, ne, on večer, danas putuje ujutru, ovako ćemo reći, a mi sutra na večer putujemo. I u stvari let je nama bio sutra rano ujutru, jest. Ali nas su iz agencije rekli obavijestiti
kad će taj let, kad će to sve biti, da se mi možemo pripremiti dan prije. I mi smo očekivali poziv, nas niko nije nazvao, hajde mi ono, znaš, ma kad bude i bit će, znaš, let. Kad, 100% će nam oni javiti da se mi spremimo, tad je tad, ne znam, let, budite spremni, toliko i toliko, ispod hotela će doći autobus da vas pokupi. I ovaj, on je otišao i ja sad ovako sjela u sobu. Hajde on meni, hej, ja ću doći, on je s tobu da moram ljeđeći. Hajde, rekao, okej, okay, čao. Ja onda otišla kasnije na bazin, plivala, meni super prošao dan. Ja navečer došla u sobu, sjedim ja. Ja počnem plakat. Došla mi prijateljica, pa šta ti je Bona, reci šta ti je, Bona bilo koja, ti neko nešto rekao? Niko nije. Kaže ona meni, pa što plaćuješ onda? Rekao, ne znam. Kaže meni, aj majke, ti nisi normalna, hajmo mi nešto jesti iz glada, to je te. Hajmo, rekao, hej, ja sam tu, hajmo reći, ja i dalje ne znam što ja plaćem. Nešto se sa mnom dešava, ali ja nikada povježem da li ja zbog njega ću, ja zbog njega plaćem, on ga znam 5 dana, mislim, nigdje veze. I ovaj, ništa, ja i dalje ne znam što se sa mnom dešava, ali nešto se dešava čudno. I govori ti meni prijateljica, pa ti se zaljubila. Daj, bar ako popusti me, zaljubila se u momka, znam ga 5 dana, okej, okay, lijep je i sve je simpačan, sviđam se, ali, mislim, ko se još zaljubio za 5 dana? I govori ona meni, eto vidjet ćeš. Mi smo ti sišla dole i ona ti je, šta je ona otišla, odo kaže ja da prošetam. Rekao, hajde. Meni se nešto nije išlo nikako. Ja sam toliko bila umorna, mi nismo spavali noćima. Kaže ona meni ovaj, ja odu nešto da kupim, a onaj ti ako ćeš otići lezi ako nisi dobro. Rekao, ja sam ja dobro, on se spava. Kaže ona dobro. I već je Boga mi tu, ona se zadržala, već je bilo 2 sata najveće. Ona je tako hodala sama po gradu, ja sam tako spavala. I kuca meni neko na vrata. Ja znam ono kad spavate, čujete da vam zvoni telefon, a vam mrsko ustat. E tako. Ja sam spavala, čujem ja meni nešto zvoni, zvoni. A svako on tam ja sanjam nešto. Čujem ja opet zvoni, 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 zvoni. Ma hajde bogadi me. Znate ono kad vam je mrsko da otvorite oči, kao malo da ustanete. I ja sam tu samo zanemarila to zvon, to šta je zvonilo, 100% telefon pored kreveta. Neko meni kuca na vrata. Ne, ja čujem da se vrata otvaraju. Jo, kad sam ja skočila. Jer znam da ona nije ponijela tu kartu, kao meni će kucat. Jo, kao ono, odmah skontam, komba ulazi na vrata. Ja, kako sam mi sad bio ovako hodnik, ulazite u hodnik. I pravo vam je balkon i ovdje iza zida sedi krevet. Ja to spavam, ja sad kako sam skočila, ja sam pravo ispred tih vrata faktički kod tog hodnika. Kaže me, a jadan čovjek s recepcije ovako. Pa kaže, izvinite, pa vi putujete za sat vremena. Ma ko ba, reko, putujemo, ne putujemo, mi nigdje, reko, mi ušte, reko, porke nismo dobili. I ja sam momku samo vrata zalupila i vratila se spava. I rekao ti je meni momak, ne, valjda je momak taj otišao, šta znam, reko, ba, ova nije normalno. I ja sam se vratila spavam, kad meni zvoni telefon, sad su mene oni razbudile. I ja se javljam, žena iz agencije. Gospođo Larisa, molim vas, vi putujete za sat vremena, molim vas da spremite, ne, koliko je to bilo, ne znam, uglavnom nekad rano je bilo, ne sjećam se u toj fartutu, mislim, govori ona meni, onaj, gospođo Larisa, molim vas da se spremite za 20 minuta, autobus vas čeka ispred hotela. Šta Bona 20 minuta, tamo kupači mokri na balkonu, peškiri mokri. Znate kad su dvije djevojke u sobi, znači soba puna šminke, razbacana, ne zna se ko pije, ko plaća. Jao, gdje je sad Ajla, ne mogu nju dobiti. Šta ću ja sad? Zovi nju, zovi. Kaže na, halo. Rekao, požuri, mi putemo za 20 minuta. Kaže na, šta Bona putemo? Kaže na, kako ćemo se mi sad spakovat, majke, kako ćemo mi to? Rekao sam guraj u kofere, bitno sam da mi sad stignemo, ako zakasnimo, šta će onda?
Jao, mi po žuri, po letce, mi mokre, znači mokre od stresa, od svega, kako ćemo mi sad ako zakasnimo, govorim ja njoj, požuri, samo trpaj, što god sve gdje vidiš, trpaj. Kaže, no dobro. I on meni naveče piše sad, kao gdje si, šta radite? Ja rekao, što sam ti falio, majke, tu volko u ovom stresu, još tebi da odgovaram. Ja njemu nisam stigla to odgovorit. I mi smo izašli iz hotela, kad nas čovjek s autobusom čeka, hajde, što vi, on nama nešto kao na turskom, ali ja sam tad razumjela turski i baš sam ono fino razumjela, ali nisam znala još da pričam i to je meni bio problem. Ja razumijem šta meni ljudi govore, ali kako da odgovorim ne znam. Znala sam ja tipa ono osnovne riječi neke, ali tipa da sastavim rečenicu ne bi znala. Govori ona meni. Govori čovjek nama kao, hajde, hajde, što kasnite, ja vas čekam ovdje, ja sam tu sad konta i ovako u njega, znaš. Govori onaj, govori je sa recepcije taj momak, ne, gospodine, nisu one krive, mi smo krivi. Ma kogod da je kriv, ja ovdje čekam njih 20 minuta, pola sata, moramo krenut. Mi smo sjele u autobus i vratile se. Hej, sreća, mi smo stigli na avion na sve. I on se meni stalno, konstantno počeo javljati. Ja sam mislim, mi smo sad tu drugovi, ovo, družimo se, idemo, ne znam, na veći u grad zajedno, po klubovima, ovo, ono, jedemo skupa. E sad ćemo mi, kad on dođe svojoj kući, ja svojoj, kao da nikad se nismo ni upoznali. Ali to nije bilo tako. Malo, on se meni javlja. Svaki 10 minuta šta ima? Svaki 20 onda minuta, ej, šta radiš? Pa ovo, pa ono, pa ovo, pa ono. Malo, pomalo, ja sam samo govorila mami, ja se osjećam čudno. Hej mama, ja se osjećam čudno. Hej mama, ja se osjećam čudno. Kaže, ama Bona, dijete, vidi, popusti me, više osjećaš se čudno. Šta da ti radim ako se osjećaš čudno? Pa rekao, mama, što se ja ovako osjećam? Kaže, pa ne znam. I ja sam sjela i mam rekla, hej mama, ja sam upoznala jednog momka, on će doći u Bosnu. Kaže na meni, a stvarno? Aj. Kažna, a stvarno? Rekao, stvarno. Ali rekao, ja njemaš ne, šta ja znam, rekao, možda od mene laže, rekao, možda od mene namjerno, možda rekao namjerno, samo ako me petlja, znaš, full doće, pa ne dođe. Kaže, mama, hajde, Boga ti došao, ne došao. Ma ja, rekao, onako, ono, sve mi postaje zanimljivije, jer, ono, znate, došli ste kući, on se i dalje javlja, ono, piše, konstantno piše, nikad ne prestaje pisat. I kontam ja, joj, sad sve meni nekako, tu sve postaje mi čudno. Ja sad se više nekako počnem navikavat na njega, da on meni tako to piše, da ovo, da ono. I ja sam rekla mami, i ona isto da je znala da će on doći. Kaže ona, ovaj momak će doći. Ma daj, rekao ba mama, šta ti je, normalno. Neće, a mislim, ali eto, hajde neka ga tu. Kaže meni mama i ja sam sad odlučila to sve svom mom babi da kažem. I sjela sam ja s njim, kaže mama, eto Larisa upoznala jednog momka, on će doći. Kaže on, jeste vi normalne? Kakvog momka? Ko on da dođe? Pa to je sine lažo, ne vjeruj. Ma ko će ba zbog tebe doći iz druge zemlje, jeste ti normalna? Ma rekao, Boga mi će doći. Kaže on, nemoj meni te šuplje, znam ja takve, ovako, onako, nemoj slučajno da bi se zaljubljivala, da nešto pišeš s njim, ovako, onako. Ma joj, babo, meni uđe u jedno uho, u drugo izađe, ja sam već odavno zaljubila. Kaže on meni onaj. I tako naše pisanje je nastalo, mi smo sad upoznali tu juni, kraj juna, juli, august, septembar. On je odlučio da dođe u septembru. I ja tu ništa nisam znala, ja sam tad otišla kod tetke na mjesec dana u Belgiju. Bilo tamo kod nje, ja se i dalje s njim čujem i sve i svi znaju da se mi dopisujemo. I nikom ništa nije jasno, svi ono, znaš, pitaju kako, mislim, nema smisla. Ja sam opet se potajno nadala da će on doći, ali nisam mu vjerovala. I jedan dan ja sam kod tetke. Ustala, on mene zove na kameru, čuli smo se preko kamere. I moram ti nešto reći. Reko, reci.
he, vidi, ja putujem. A ja ono i zaboravila, he, reko, gdje putuješ? Kažu, pa za Bosnu. A ja ovako u njeg, reko, stvarno? Kaže, pa stvarno, ja sam rekao da ću doći. Ja ono sad, ja reko, vidi, znaš, ja sam sretna, ja sad ispala u pravu, on će doći, ja sam mi govorila, on će doći. Ja sad ba u pravu ispala, nikome nije vjerovo. Ja pišem babi, he, ovaj momak će doći, uvozim da me vidi, da upozna vas, ovo, ono. A on ovako, ja sam njega nazvala, mog oca sam nazvala i on meni govori, stvarno će doći. Rako, hoće, kaže on, ma ne, i dalje ja njemu ne vjerujem, neka ti, može on doći, mogu ja, kaže, tako doći gdje hoćeš, neka ti, pusti tu šuplju. Rako, dobro, a on je tad bio u Njemačkoj, moj otac, a mama je bila u Bosni, i on je trebao nekako da dođe, kad je to bilo, ne znam, možda za mjesec, dva treba da dođe, eto. A ovaj, moj tek dolazi u septembru, tako nešto, 1. septembra. I hajde, kaže meni mama, hajmo mi fino jedan dan napraviti ručak njega za on kad on dođe. Ko mama, ba jesi ti normalna? Gdje ću ja rako, majke, stranca da vod tu kuću, maj, neću ja rako to bogam. Kaže ona, draga Larisa, pa ti ćeš što? Opet mama dolazi zbog tebe, toliki put prešao i sve, da ga ti ne zvoniš ni na ručak. Jo, meni je bilo strah, ma gdje ću ga rekao zvat, ovako, onako, kaže mama, Boga mi ja ti kažem, mislim, opet, red je, kaže, da ga zovnemo. Haj, rekao, dobro, ja njega zovnem, eto, rekao, mate, ona zovne na ručak. I on je nju upoznao, onda smo mi stvarno, baš nam je bilo lijepo ti 7 dana, nema gdje nismo hodali, ja sam ga odvela, nema gdje nisam. Probao je onda naše ćevape, burekovo, ono sve. I jedan dan odlučili smo ti mi da odemo do Zenice. Da ja njega upoznam sa svojom nanom, sve je to bilo super. Meni je mama tipa sad on je još dan, dva tu i on će da ide. Govori meni mama, ovaj mamak će tebe oženiti, on se u tebe baš zaljubio. Da je rekao mama, ne znam, mislim znate kad vam je sve novo, on je stranac, još ga ne znate dobro, ovo ono. Kaže na meni, a voliš ti njega? Joj, ja sad ovako u nju, pa ne znam, rekao majke mi. Ma ne volim ga, rekao, jest on sve lijep, to sve ja sam zaljubila, ali mislim nije sad to našto kao toliko ozbiljno, da sam sad spremna udat za njega. Kaže meni mama, znaš kako ćeš ti znati jel ti njega voliš ili ne voliš? Rekao kako? Kaže, na fino kad on krene, ti ako budeš na aerodromu plakala, lila suze, znači da ga voliš. Ko majke, kakve to veze ima? Kaže, no, pa normalno ima veze, ti koga voliš ti plaćeš za njih. Stvarno, kad je on krenuo, ja sam od aerodroma, s Dobrinje dole, ko zna, ko je Sarajeva, sve do čaršije plakala. I zove mene, mama pita, plaćeš li? Niko plaće. Kaže me, šta sam ti ja rekla? I sam rekla da se zaljubila u njega. I tako je onda, hajmo reći, počela naša ljubavna priča. I to je svaki dan se bilo ozbiljnije. Ja sam onda, baš sam osjetila, ne znam, da bi mogla da živim s njim čitav život, da se udam za njega. E sad, njegovu stranu priče, tad nisam znala šta on misli, nisam znala šta on, ok, ti si došao i vidio me i upoznao moje, ali šta dalje? I onda, ne znam, eto sad smo u braku. Ako vam se svidio ovaj video, pišite mi u komentarima da vam snimam nastavak, pošto već dugo sjedim i pričam. Pišite mi da snimam nastavak, kako smo se vjerili, kako smo se vjenčali, šta se sve tu izdešavalo, znači kod nas je sve. Eto, dragi moje, to je ta moja famozna ljubavna priča. Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte i pretplatite se na moj kanal. I pišite mi u komentarima da li želite nastavak ovog videa, tipa kako smo se vjerili, kako smo se vjenčali, šta se sve tu izdešavalo. Pa se vidimo!